Hrabri Sima. Sima je najhrabrije dete na svetu. Penje se na trešnju, kao i druga deca. Ali i na jablan, kao ni jedno drugo dete. Sima skače sa kamena kao i druga deca. Ali i sa skakaonice, kao ni jedno drugo dete. Hoda po zidiću kao i druga deca. Ali i po konopcu, kao ni jedno drugo dete. Sima se ne plaši ničega na svetu. Ničega. Osim priredbe u vrtiću. Kao ni jedno drugo dete. Neću da recitujem, plače Sima. Šta ako pogrešim? Važno je da pokušaš, kaže vaspitačica Maca. Izvini, Maco, moram da piškim, kaže Sima i ode da piški. I ne samo da piški, toliko se uplašio. Simo, zove ga Maca, ako se plašiš da recituješ, izvedi tačku s pentranjem. To može, prihvati Sima. Na probi Sima se pentra bez straha. Divna tačka, ali kratka, kaže Maca. Mogao bi da pozdraviš publiku. I tako Sima uvežba pozdrav. Uči pesmicu vrlo kratku. Na priredbi Sima se penje. I recituje pesmicu bez greške. Bravo, Simo, kliče publika. To je moje dete, uzvikuje Simin tata. Sljedeći put ću se popeti još više, kaže Sima. Važi, smeje se Maca, a pesmica će biti malo duža.